Drugarici i drugovi, hvala vam na ovom veličanstvenom dočeku. Samo nekoliko riječi. Ja sam u svom kratkom ali plodnom životu puno putovao. Bio sam u Ameriki, u Afriki, u Aziji, u Australiji, u Antarktiki, u Atlantidiki. Ali tog bratstva, tog jedinstva, te ljubavi i te ravnopravnosti među narodima, kao u ovoj lijepoj našoj Socialističko-Federativnoj Republike Slavije, ja nigdje nisam našao. I te tekovine vi morate i dalje čuvati kao zenicu oka svoga. I ne samo kao zenicu, nego i kao kostajnicu. Vukovar, Osijek, Knin, Gospić, Zadar, Karlobag, Ogulin, Karlovac i Viroviticu oka svoga. A da bi tako moglo ostati, vi nadalje morate poštivati onu krasnu parolu koju sam ja za vas izmislio, a koja glasi: i posle mene, ja. Eto tako, ja sada odlazim, ali iza mene ostaje mojih bravarski ruku djelo. Pokojni učitelju, juče su mi javili da si umro pre 11 godina. Pa zar si baš sad, kada si mi najpotrebniji, odlučio da umreš pre 11 godina? Da sam bar pre 5 godina saznao da si umro pre 6 godina, ili da sam bar pre 3 godine saznao da si umro pre 8 godina, tada bih imao 2 godine da se pripremim na to da si umro pre 9 godina, što sve zajedno daje u zbiru 33 godine od kako nisi umro. E, da si kojim slučajem živ, sada bi imao 99 godina. Kada to podelimo sa 11 godina pre koliko si umro, a da mi to uopšte nisi rekao, dobijamo cifru 9. Ti si znači 9. put umro od kako si živ. Znači, tačno je to da si imao 9 života. Ko mačka bogati. Zato si ti bio tako spretan. Kako god da te čovjek baci, ti se uvek dočekaš na onu jedinu zdravu od sve 3 noge. E, da si kojim slučajem živ, pa da me naučiš šta da radim u ovim teškim vremenima i kako se postavi među ludacima. Pa jesi ti, bre, normalan zlobo, bre, si normalan, bre, iski da me živog, bre, šta ti je bilo, šta je bilo? Imao sam izgleda noćnu moru. Kakvu, bre, noćnu moru sad? Sanjao sam da sam mobilisan u dobrovoljce. Ajde, bogati, pa nije to ništa. Šta, bre, nije ništa? Pa nije. Pokupili me oni tvoju sred noći. E, jebi ga, noću se kupi. Pa da, ali ja već noćima ne spavam kod kuće, nego kod tetke u Vrčinu. A oni došli, ona moja viče: šta će vam on, ne šaljte ga, ne šaljte ga na front. Ima ravne tabane, ne može on tamo, da. Siroma, ona sve od tuge uvenu ono cveće u glavi. A žensko to, šta ćeš, to mu je posao. Plakalo, plakalo, ono istrule, smrdi sam tamo. A ovi ništa, pokupiše me, odvukoše me na neku livadu, isto sa cvećem. Postrojiše nas, ona jedan viknu: mirno!
u snu, viknu, mirno. A, to. I počeo je smotra, i to ne obična smotra, nego smotra pred predsjednikom Srbije. Eh, crni zlobo, samo te gledam i slušam, i to je za tebe, kažeš, noć me mora. Pa kamo lepe sreće da ja tako sanjam. Čekaj bre, to nije najgori deo sna, sad ide najgori. Taj predsjednik Srbije, znaš. Nemoj samo da mi kažeš da imao bradu. Nije imao bradu, ali je imao krunu i govorio engleski, a nije bio ja. Au! Pu daleko ga bilo! Kake ja gluposti sanjam, sačuvaj me Bože pravde. Eto ti. Pa jesi ti vidio koliko je dobro što ja nikad ne spavam noći, što sam uvijek budan? Pa sam misliš šta bi ja sve sanjao sunce ti po ljudi. Šta je tak kad bi bilo genšerija, to su srca dva. Grlili se, ljubili se, točno u pola dva. Miran! A šta je? Miran! Ja šta ti je? Manijace! Nemoj ja da smirujem, Miran! Tisuć mu čimbenika. Kakav grozan san sam snio, sada ja. Šta je, Sraki? Da nisu i tebe mobiliška? Ne, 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 nijesu, nijesu. Mada bi ja rado dao život za domovinu Hrvatsku. A ja bi ti ga rado i uzeo. Bađiću, ne budi nekulturan, pusti čeka da ispriča san. Opa, bato, a u čijem krevecu mi to dočekujemo? Jutro, Dante Čmarkoviću, a? Uvatio sam te, ptico, o tome ćemo posebno da razgovaramo. Samo da znaš. Snijevao sam da sam bio u posjeti svijetome ocu papi. Pa nemoj, i kako je sveti otac? Papiga. Moš ti si mislit kak je na ulasku u Vatikan pisalo je Hilandar. I to ćirlicom. Opa! Znači postavljena tabla već, odlično. Čuti smo rekli. Groznoga lisna. Jedino je bilo gore kad sam snijevao da se ni iz jednog dijela Hrvatske ne vidi sunce. I to upo bijela dana. Što? Jel bilo oblačno? Ne. Prolazio neki zrakoplov. Pa je cijelu Hrvatsku zasjenčio. A, velika zemlja. Pa kolika. Velika. Uskoro će i Vrabac moći da je zasjenči. Jeli, Dante, a šta si ti sanjalo, pile moje? Kako mi opet kuješ neku zavericu može biti, a? Pa nisam mogao sinoć oka da sklopim. Jel? Baš kažem sranju, sranju, moš me jebat, ja ne mogu zaspati. Ti šta mi bogati, a? Pa ništa, ja počinjem da brojim ne bi li zaspao. E, da, broj. Jedan dinar, dva dinara, tri dinara, čet dinara, pet dinara, šest dinara, sedam dinara, kurac Marka! Nastavim ja dalje. Osam dinara, devet, deset, jedanest, dvanest, trinest dinara i opet kurac Marka. Nastavim dalje, dođem do 120. Kad ne lezi vraže... Što? Šta je? Lezi. Lezi, lezi ti zlobo, nije to. Nije to, nego nešto šta. O, ili je li opet kurac Marka, a? Ma nije, sad Maraka ima, al kurac dinari! Ljudi, šala kraju, ali meni puče glava. Ima li ko aspirin? Ako, i treba, i treba. Jer se ti sjećaš koliko smo mi tebe odvraćali da ne pristaješ intervenciju, a ti navalio. Operišite me, operišite me! A od čega si ti ono beše operisan, jeli? Ja sam operisan od ekonomije. Joj, što mi dupe puče sranje. Pa si došao kod sranje da ti zaleči ranetinu grdnu. Nemam ja šta da mu liječem. Ja s tim nemam ništa uopće. U posljednje vrijeme stalno zaspim sam, a probudim se u dvoje. A ja? Vodi ti računa, da se vas dvojica jedno jutro ne probudite u troje. Da ne zakmeči nešto. Au, ne daj Bože, ali bi bilo ružno, dete. Jojojojojojojojo. Pa na tatu. Boga mi, kako je meni juče bila muka, more svašta bit. Eto vidim. Dante, ja s tom tvojom mukom nemam ništa. A ne, pogotovo u ovim mojim godinama. Pa ti bre, sranjo, u tim tvojim godinama i da hoćeš, ne možda imaš ništa s tim. E, ja veš ovo ne mogu slušat. Oooo, a de ode gosn sranjo? Ode da grebe po vratima, da izađe. Hoće. Sve sam sjebal nokte na vratima. Šta je zaključano, a? Nije zaključeno, nego zabravljeno. A, zabravljeno, to je sad na novohrvatskom se kaže zabravljeno. E, kad bi sad imali nekog mašin bravara. Da učini jedno historijsko klick.
Ja. E, učitelju, učitelju, ti si mo ključ za svaku bravu. Ajde, Bađiću, ti dojadi s tim učiteljem. Znamo koliko ti nedostaje. Ne znaš? Da je on sad živ, ovo nam se vala ne bi desilo. Ma nije se nama ništa desilo, šta paničiš svo vrijeme? Kako nije ništa, šta pričaš ti? A lupaš tu. A to što su nas ovi proglasili za normalne, to tebi nije ništa, jeli? A to što ja ti spavam u istom krevetu, jel tebi to normalno? Nije, to je horizontalno. A i romantično je. A to što ja već 10 minuta ništa ne progovorim na engleskom, je to normalno. To stvarno nije normalno. Nego, jeli, zašto smo mi uopšte ovdje? Hoće neko da mi objasni? Zato što smo dobili telegram Čmarkoviću. Telegram? A, on zajebava! Čitaj mu! Dede, čitaj. Ču ti pročitam. Dragoj tavariš Jazov. E, taj telegram! Taj telegram je pročitaj, Bađić! Nije taj telegram, nije ovaj! Taj telegram! Sam ja rekao se pojede ovaj telegram. A šta, telegram. Pa ne mogu sve da ti... Dragoj, slušaj vam. Slušam, ajde. Gospodo Balkanci, stop. Vi ste gomila opasnih ludaka, stop. Ali mislite da ste normalni? Stop. Dobro. Stop. E, viš kako možda se nauči? Pa ja ti kažem. Onda je ceo svijet poludeo, samo ste vi normalni. Stop. Da se ne bi zarazili našim ludilom, stavljamo vas u karantin. Stop. Povremeno će vas obilaziti naši lekari. Stop. Karantin. Stop. Kada, ludilo? Stop. Inače, karantin? Pa stop. E, nije bato, nego non stop. E, ti sad jasno, Čmarkoviću, zašto smo mi ovdje? Zato što je ceo ostali svet poludeo. A mi smo bastion... Ma šta bastion, bre? Bastilja. Nego šta? Zdravog razuma u tom poludelom svetu. I tako treba i da ostane, a Boga mi i oći. Da. Posljednji Mohikano čimbenici. Posljednja oaza. Posljednji tango u Parizu. Samo znao sam ja da je ceo svet poludeo i samo sam čekao da vidim kad će to da se pokaže i evo, pokaza se ovih dana. Čuješ šta je? Kak si ti to mogao, Šiljoševiću, znati kad nigdje nijesi putovao? Ko nije putovao? Ti. A ko je putovao ako ja nisam? Ja. Sranček. Nemaš ti pojma. Šta sam ja samo puta išao... Ono... Dva put u Grčku, jednom u Tursku. Padamo! Nažalost, bili smo zajedno jedan put u Moskvi i nekoliko tisuć puta u Hagu. A da, da bome, ja zaboravio. Ali ne lezi Haže. Ti tamo ispade budala. Do, do. A ja ostavi povoljan utisak. I to na engleskom. Do you remember kad sam bio tamo, a? Pa how yes, no. Unforgettable. Yes, of course. Kad sam otišao, setim se ja, izađem za onu govornicu i rekao... Slušaj vamo. Gentlemen's. A oni kažu, molimo. Da. Rekao, how much indeed, but very does, about fucking for 2 o'clock in Federation Croatia. Pa podvučem, ali punomasnim slovima, yes. Federation Croatia. Za svaki slučaj. Da me jebete ako znam što to znači. E, Boga mi, ti upravo pogodi šta to znači. Puče i tebi dupe sranju. Samo ne znam da li ti odgovara satnica. 2 o'clock. Yeah. To je klizno vreme, možemo poveriti napred-nazad, napred-nazad. Koga sa ćeš? Strane. Koga ćeš ti klokati u 2 o'clock, kloka na jedan klokanski? Si ti to meni obraćaš? Ja tebi da se obraćam. Pa ja se tebe ne mogu nikad obraćat, jer ja i ti nikad obraća nijesmo ni bili, ni ćemo nikad biti. Pa i nećemo biti, jer ja nisam otopli obrat ko ti i taj do tebe. Sad si pretjerao, što ga zvali? Čuli ga! Tako, tako. Šta je? Jesmo rekli da nema puhanja u očale. Ima, ima. Rekli smo i da nema jedenja belog luka uvečer, pa si ti razbijaš. Misliš onog češnjaka, jel? Ne mogu da mislim, pa da oko smrti. Šta je, ljudi, nemojte se tući, šta vam je? Pa neće, sad ću ja da razradim, ajde ti, marš u ćošak tamo. Pa šta ti izigraveš? Ništa, ja sam ovdje samo tampon. A bome. Tampon zona sumraka. Oj, tamponiraj ga, što čekaj. Može. Dante, što ti gledaš, što čačkaš te nokte? Što se ne umješaš, vidiš da ovaj Šiljošević stalno provocira sukob. Ko ja? Little Morgan. Ja uopšte nisam umešan u sukob između tebe i mene. Da. Ti mene uvijek prvi napadneš, posle čega se ja dostojanstveno branim. A sve vreme stojim sa strane, neutralno, i posmatram sebe kako se branim od tebe i to bez sopstvenog mešanja. Da! U
Jednostavna stvar. A simple thing. Otpjevaj do kraja to. Vidim kak nisi umješan. Prava je šteta što sad netko ne naiđe da vidi šta se ovdje događa. A, ovdje se još ništa ne događa. A znaš kada će se dogodi? Ako ti ne budeš otišu u ćošak, bolim. Ne možete vi tek tak sa mnom. Ipak sam ja otac nacije. Ja sam za mirna rješenja. Mirotvorac. Nacista. Srajo, ja sam... nije nacista, nego pacifista. To sam i htio reći, šta sam ja rekao, reći ćeš mi poslije. Slušaj ti, pacifista, nacista, sve su ti to za mene bre govna ista u ćošak. A nećete Sikter! Vi mene u ćošak. Sikter! Dan, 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 brže, dan. Sikter! Leva, desna, leva, desna, leva, desna. Brš na drinu tamo. I pazi, nemoj da mi rušiš učitelja. Bađiću, aj, Milo. O kakvom ti to učitelju stalno pričaš? O kakvom kažeš ja učitelju pričam? Yeah. A šta je ono tamo levo od sranje u ćošku? Molim, lepo. Ja tamo ništa ne vidim. Vidiš ti, Zlobo? Ne vidim. Pa ti, Bađiću, haluciniraš, vidiš stvari koje ne postoje. Odmah kod lekara. Pa ljudi, nemojte se zajebavate, bre, hej! Pa pogledajte još jedan put u onome pravcu, hej! Vidi, Zlobo, gledaj ga! Vidi ga! Kakav, bre, učitelj, ne vidim ništa. Ništa normalno. Ne vidiš ga. A pa sad ću ja da pustim sranju iz ćoška. Sranju, odi vam. Dolazim! Ne, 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 čekaj! Ma kako... A vidim učitelja, kako ne bi vidio učitelja, ukazao mi se učitelj. Eno, vidiš, vidim. Učitelj. Belo lice, bela Havana, belo odelce. Tamo levo pored punđe, vidiš? I eno male dve bele pudlice, da, vidiš? Da, eno, pa ti... Baš prave treću pudlicu. Šta? Idi, vidi. Ajde, Sikter, tamo šta se praviš u prisustvu. Brži, čima! Zloba, moram ti reći da i ti haluciniraš. Ko, ja? Ja. To nije istina. Ja sam najrealniji od svih vas ovdje. Jeli Šiljoševiću, a po čem si ti to realan? Daj, reci mi, prosim te. Po svim pitanjima. A najpre i najviše po pitanju Srbije. Srbija, da. Srbija. To je ona mala nesimpatična državica što se graniči sa Sandžakom, Kosovom, Hrvatskom, Rumunjskom i Bugarskom. Ne, to je ona velika, simpatična državetina koja se graniči sa Italijom i Austrijom, a verovatno i sa Nemačkom ako navratimo do Beča. Pa da navratimo i do Beča, što da ne? A u Beču da se lepo izbečimo. Ovako. Kako ti se Beč ide u Bečiće? Ti, Šiljoševiću, baš si realan. Ta tvoja vizija Srbije nije ništa prema mojoj vizuri Hrvatske. Tako je, sranjo, pokaži im šta znaš, ne mogu oni tebe da zajebavaju. Ja Hrvatsku vidim kao jednu neovisnu državu. I mi je vidimo kao NDH. Da. Aj dalje. Ajde, u toj državi strogo će se poštivat prava svih građana, a pogotovo srpsko nacionalno pravo. U toj državi čekaj, čekaj, mi ćemo... Čekaj, čekaj, polako, polako. Baš me zanima, kako ti zamišljaš to srpsko nacionalno pravo? Jesi i mene. Ovako. Pravo u pizdu materinu. Tako je, sranje. Šiljošević, ja daću da mi tu komentira nešto. Čubre, jedno bezobrazno. Ti to zoveš realnošću. Blage veze s realnosti nema. Bezobrazluk, klišen, elementarne logike. Tako je, Zlobo, skreši mu. A izvini, tko si ti ovdje da ustvrđuješ? Tko je logičan, a tko nije logičan? Tako je, sranjo, skreši mu, ja šta? Ja sam za tebe pojam logičnosti. I logično je da ta tvoja Kroacija bude ostrvska zemlja. Jer se tako ostrvila na Srbe. Ma to sve u more ovako, vatiš pomoć. Absolutna stvar. Nikad vi nećete pokoriti desetke milijuna Kroata koji stoje na braniku svoje domovine. Tako je, sranjo, na branik s nama, ja šta? Ujebalo, majku, što vas ima na desetke miliona. Vi ste, bre, prcoljak od naroda. Vas nema 5-6 miliončića. Šta je to prema naših 6-7 miliončina? Ma to moj. To je, bre, masa. Pa puta ubrzanje, pa da vidiš. Da, Šiljoševiću, ali mi smo na najboljem putu da se razmnožimo. Vi? A kako da se razmnožite? Baš me zanima. Jebu nas i Njemci i Italijani. Tako. Sranjo, što mi to ranije nisi rekao? Ja bi rado podmetnuo dupe za našu stvar. Italijani, latinski ljubavnici. More jebali te latinski ljubavnici. E, da će Bog. Au. Nemaš ti pojma koliko su bolji ovi naši ćirilski ljubavnici. Pa da bome. A koji su bolji, da znaš? Koji to? Evo zbog. Ona dvojica, Čirilo i Metotije. Znam, eto mi, ovako sam sa njim.
Znam da znaš, Metod i ja. Nego, kad smo već tako kod razmnožavanja i tih Nemaca, Italijana, ako je to istina da se uz njihovu pomoć tako uspešno razmnožava, onda će nas Srba uskoro biti više nego Kineza. Cenim i ja. Doduše, još ne znam čije ćemo dupe da poturimo, ali razmišljam, ima u planu. Jel ti to u mene gledaš, a? Ne, globalno, ja... Imaš ti stava da poturaš za jebito? Šta te meraci? Šta je ovo? Ne bre, sad ovo. Tako? Helikopteri! Naši ili njihovi? Ne znam, ja ću dobaram, da budu da pitaš. Pa bome, koje pa? E, Zolja! Zoki! Zoljo! Blago meni, blago meni, oh! Dobar reći! To su sve njegovi propagandni fazoni. Pa da. Ala ti je marketing, marketinga nabijem, vidjet ćeš za ovo. Kad da? Jesu nam. Hoćeš? Jesi udari si me? Možeš? Neka cijeli svijet vidi da se mu udari obakno. Jeste vidjeti? Jeste vidjeti? Sad dol mene džidnu, jer ja se previjam radi propagande, šta da radim? Ma izubijaj govno od batina, ja ću te branim na televiziji. Sad se. Čekaj. Ne, nije to u pitanju. Nisam ja taj, nego ovaj sukob koji vi mislite da vidite, jer njega u stvari ne vidite, jer njega i nema. E, sad ću vam kažem kako sto i šta se događa. Vojno lice nije prvo šutiralo Sranje, nego Sranjo šutiralo vojno lice. Military face not shooting shitmen. Never, never, but shitmen shooting military face. Od jutra do sutra, from morning to tomorrow. How do you liking TV Bolikita on satelit, because minimak su ovaj žen televizor. Daj, reci ti nešto, idu pizdu, mat, ne mogu više. Ne mogu ja ovdje da bijem i da pričam. Pa daj, ja ću da bijem, a ti pričaj. Ajde, ajde, ajde. Nothing, nothing, just menjam gospodina, because on pričaj. Halo, halo, gentlemen si. Kao što vidite da ja nisam neutralan, sukupi bi se razbosili u Božju mater. Hvala, hvala, hvala. To bi bilo krvi do kolene. Hvala, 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 hvala. Sad ću ja da im kažem, nema problema. Kažu da treba da se smiri. Prvo međunarodne pare, pa tek onda mir. Ma koje crne pare, sunce li ti? Hoću i ja međunarodne pare. E pa kad smo kod para, hoću ja pare. Evropo, meni su pare potrebnije da obnovim ratom opustošenu Kroaciju. Ne, meni su pare najpotrebnije. Ja treba da obnovim zajmom opustošenu Srbiju. Plič! Daj bre, pričam sa svetom, sad ću. Tak, može zajam biti gori od rata? Može. Pozajmi mi Zagreb na 2-3 dana, pa da viš kako ću ti ga vratiti. I dan ću ti ga vratiti. Crazy fool. Pa šta se svađate, čekam ovdje od jutra. Šta čekaš? Super. Ovo je za dizel. Super je tamo, ajde. Sa tekšen onda. A šta si ti sam sa kolega ti znam, nije niko ne zna da bije. Ja te ti zavrta, to kako u čemu se ti pa. Su vi iz Stepojevca, dakle su? Ovo je mali mi poznati. Sad ću ja da im kažem. Kažu, ako se ne smirite, nema ništa. Nije od čega ne smirit ćemo se, nije problem. Reci im da ćemo se smiriti. Pa nema problema. Da vam kažem da ćemo se smiriti. Slušaj, smirit ćemo se. Da, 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 ljudi, oni od vas traže da vi potpišete da ćemo smiriti. Dođi Sranjo. Dođi Sranjo. Ne, nemoj se pravite blesavi, nego da potpisujete. Dođi Sranjo. Sranjo. Neće, ono ne vidi. Nabrša. Nabrša. Ljudi, neće biti para ako ne potpišete. Ej, nemoj da se zajemavamo, daj da potpišemo. Nič. Koliko puta treba da se potpiše? I časa ne treba časit kad je mir u pitanju. Ja njima lepo kažem da mi treba da se smirimo, ali meni niko ne veruje ovdje. Evo ga, vidite, sad će lepo Sranjo da se smiri i nije problem. Gde to piše da će Sranjo da se smiri? Ovdje lepo piše da svi treba da se smiri. Ne, ne, to svi se ne odnosi na nas dvojicu. Da je tu pisalo tri put svi, ili svi, svi, svi. Everybody, everybody, everybody.
onda bi se odnosilo i na nas. Ovako se odnosi samo na prvog od svih, a to si ti, Sranjo. A zašto baš ja? E, zato što se ti od svih nas najviše guziš za stranu pomoć, a i šutiraš se prvi. E, pa nije baš bilo tak. Jeste. Evropo, prvo je on mene udaril, a onda sam ja njemu samo vratil, evo ovak. Evo, opet ga udario, presto, vidi, kršio sporazum. E, šitmeni, skršing, sporazum o primirju. Sve ćeš ti da vidiš? Militari face, oni naravno vid pravo. Steni, kurvo! Steni, ne pijemo vino! Steni! Stani si na tu! Stani si na ja! Dobro, šta si drčan, sad ću im reći. Prekršili ste sporazum koji ste potpisali. Kako kažeš? Prekršili ste sporazum koji ste potpisali. Joj, pa je li to moguće da je tak zaboljelo? Jeste primetili što mene zabole za sporazum? Ja ne znam zlobo tebe, ali ja moram da sednem koliko me zabolelo. Slušaj, kaži ti njima da smo se mi sad strašno zabrinuli za kršenje sporazuma. Jel do jaja? Do titi. Kome zi dođen zi bite? Fore kada mogu li sose, majke na fore kada je akne, jer svoj ne sam frio. Dobro ste se sjetili. Jeli? Pa šta im to reče lebati? Da mi malo pogledaju dupe. Pa kako crno dupe? Pa što im ne reče ono što smo ti mi rekli da prevedeš? Dante, nemamo mi vremena da gubimo zbog tvoje stražnice. Ma nemoj, kad je vaše dupe u pitanju imamo vremena, a kad je moje premijersko dupence u pitanju, onda ništa, a? Ništa, ja ću da im kažem da smo zabrinuti za kršenje sporazuma. Znam ja da mumlam. Gentlemen, si, moment. Gentlemen, over there. Vidi, pu, for the chauffeur. Ono ga sondiraj. Ne smije da se čeka. Šta sam ja sad rekao ili učinio? Izgleda da si rekao da te boli dupe za sporazum. Pa i boli me. Rekao ti im SFRJ, a to znači dupe, a ne zabrinut, razumiješ? Pa što mu ti ne kažeš kako se kaže zabrinut, jebem li te u SFRJ? Drža! Pa izgleda sam ja rekao čarobnu ne. Ali ja se ne dam dušmaninu, ja ću da vrdam. Neću dušmaninu, mučki, neću da prvi. Vidiš, Batiću, što je civilizovan svijet, niko ne gleda samo svoje dupe. Slušaj ti, konačno da im kažeš da smo zabrinuti za kršenje sporazuma. Jezi manijače, gužvaj svoju piđamu. Zabrinuti smo za kršenje sporazuma. Čekaj bre, se to samo tako kaže. Samo tako. A šta zajebavaš onda pola sata, mogo sam ja da kažem. Pa došlo mi da vas malo zesam. Dajma ga si na, dajma ga še ba ga ne ja, tu, pa ga ga si na, tu. Kaži, sve ja to znam. Šta kaže? Kaže da je svugdje u normalnom svijetu običaj da se ono što se jednom potpiše i ispoštuje, razumiješ? Kaži ti njima da je kod nas, na Balkanu, običaj, kad nešto jednom potpišeš, to je kod da ništa nisi potpisao. Pa znam. Tek drugi, peti, 17. i 218. put, kad potpišemo, bit će kao da smo prvi put potpisali. Dođi. Fure, kada morih snaga, napar, globni, šinu, luk, znamo, ojde pul. Dobar će ja. Da, je, skontu. Evo sporazumi za potpisivanje! Pa daj da se potpisuje to serijski, samo da pičem! Sigurno! Ajde! Udri! Prvo, ajde. Gledaj ja bez gledanja! Ajde! Opa! Prvo ti pa poslije tebe ja, ajde! Vidite, nikakav problem da se smirimo, potpisa smo i drugi put, sad će i stara gospođa da potpiše. Jesu ovi mučenici potpisali prije mene? Što je ovo? Pa vi ste ovo potpisali ćirilicom! Da, pa? Ja ćirilicu ne priznajem. Kao pismo, morate vi ovo ponovo potpisat latinicom. Čekaj bre, ja da ti se potpišem latinicom, pa ti nisi normalan. On bre ne zna ni ćirilicu, koji ti je zna? Nemo da jebava ti zna, ne dolazi bre u obzir. Ima da potpišeš. Ima da ne potpišeš. Nemoj ti da pretiš, jesi čuo? Pa kome ti pretiš da ne preti? Tebi, odi vamo, kampom. Sad će tebi, možda ti lavu. Nećeš, što je? Šta je? E, ljudi, odošle ovih džentlmenci. Ljudi, cigiraj uši. Evo. Gentlemanci kažu sigurno da ste vas dvojica krivi za sve. Nije tačno, pričali su o tebi, Sranjo. Kočolje su se zadržali. Ja ništa nisam razumeo, ali bit će Sranjo da si ti najviše zasrao. A ja mislim da ste vas dvojica to učinili. Na. Dante, što su ti priopćili? Kažu da smo zajebali stvar, da će nam dati samo još jednu šancu. E, pa znao sam. Sranjo, ti si kriv za sve i sad ću da te bije. Koga da biješ? Tuci ga, ali i nemoj da ga tučiš. Dobro, čekaj zlobo, jer ja njega znači treba da bijem ili ne? Treba, ali i ne treba.
A smo mi bre u sukobu sa njim ili nismo? Nego šta smo? Pa šta? Kao što i nismo. Dobro, a jesmo li ti i ja ortaci ili nismo? Vidi, i jesmo i nismo. E pa jebi ga, ja onda više ne znam šta da mislim. Pa ne znam ni ja, ali ja barem ne znam odlučno i beskompromisno. To ti je sad najvažnije. E, ja se plašim za sebe ako prokockamo i posljednju priliku. Dante, šte? Znaš li ti da je moja neovisnost ovisila jedino od njihove pomoći? Zna. Ja bre, bez njih ne mogu ni zajam da vratim, tamani da hoću, a neću. Ako, ako, tako je to kad se ne zna ko je gazda. Što meni ne daju da sredim stvar? Slušaj vamo. Za dva dana cela NDH bi bila na VMA, ja u pizdu materinu. Ej, gotovo. Ej, gotovo. Kad bi... kad bi barem meni dali da ja diktiram uslove. Ja. Kad bi barem meni dali da tebi Badžić diktira. Sranju diktira uslov. Čekaj, čekaj, tu je rešenje. Što? Nek ovi iz Evrope lepo odluče ko će od nas ovde da bude glavni. Pa to je divna ideja. Pa čekaj, pa ti nisi normalan. Zašto? A šta ako izaberu Sranju da bude glavni? A? Pa šta ako mene izaberu, ja sam autokrat. Nije autokrat, nego demokrat, jebem li te glupava i tupava, jesi čuo? Kako si glup? Nema šanse tako njega da izaberu. Znaju ovi iz Evrope. Ako mene izaberu, izabrali su mir. Sa mnom nema neizvesnost. To ti i ja znam. Znaju i oni. Vidjet ćeš. Neće oni tebe nikad izabrati. Zašto? Nisi ti po njihovom okusu. A ti si okusan, da ti ne kažem. A Sranjo, što ću ja da se pisnem za dolazak ovih iz Evrope? Pa to nije normalno, ma ko Dunja ima da bude, majke? Dante, što ti? Šta? Kad se budem ja picnul? Ozbiljno? Pa kad se budemo opasali s onim okolo trbušnim pantalo drž svih. Pa kad se budem utegl, pa kad se budem istegl, pa kad budem udahnul, a tek kad budem izdahnul. Ja. Jedva čekam da izdahneš. Sve ti pokvari. Uvek mi pokvari, kreten jedan. Šta ti? Ja imam da se picnem za njihov dolazak, ima da izgledam ko ruža. Kad se našminkam, pa kad se ošešeljam. Kako? Ima da izgledam ko za novu godinu raspeta. Videćeš. Samo se ti fickaj i šminkaj. Ali ja da im se šminkam neću. Ako me izaberu ovako, kakav sam, izaberu ovako, ne, boli me dupe. Grešiš. Ako, ako. Treba se spremiti za njihov dolazak i ja odo da vidim kako ću ja se spremiti. Spremte se, spremte. Gde ćeš, Ranju? U zrihtaonu da zrihtam. Ja odo da spavam. Da Bog da se ne probudio. E, učitelju, učitelju. Šta mi je se ovo trebalo? Serem ti se na učitelja. Učitelju, učitelju, juče su mi javili da će te premeste. Kaže, tamo gde ćeš biti, bit će cveća, ali neće biti toliko koliko si imao do sada ili koliko si već navikao. A kažu da ni sahrana nije bila po propisu. Kaže, prvo nije bio pop. Drugo, ni Vasko Popa nije došao. Treće, i da je bio pop ne bi bio pravoslavni. I četvrto, i da je bio pravoslavni, ne bi ti ni došao. E, učitelju, učitelju. Pa kakvi izbori ne dolaze u obzir, to smo završili prošle godine, baš evo ga ovaj op. I nisam rekao za premijera Božovića, nego premijera do Božića, pa ćemo poslije da vidimo, šta me briga. Šta, pošaljite Šešelja sredi govna, dole je gotova stvar, to je naš čovjek. Ajde, miran zlobo, miran. Ne, miran, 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 veze nisam. Čekaj, sam bio dobar. Čekaj, nije mira, bre, nije mira, nije mira. Nego Duda. Duda? Ajde, ajde. Ajde, je. Stani polako, vidi ga što cimaš, to će se nagutaš vazduha, bre. Pa će boli pupa. Ne. E, dobro, dobro. Šta je bilo sad? Je li opet mobilizacija neka? Nije. Još gore sam sanjao. Šta si sanjao?
da je u okviru Albanije osnovana srpska autonomna oblast. Jao. Nije jao, nego sao. A jao je japanska autonomna oblast. A dobro, znam. Bre, zapamti već jednom. Čoveče, bre, ali šta sam? Danas, bre, svako ima sao, šta ti je? Kako? Pa lepo. Je li ima Brazil? Ima. Sao Paolo. Kad je pao Saolo? Vidi. Dođi da te prvi. Pa da buncaš, bre, šta ti je sa njim si, bre, polako. Dakle, je li ima Čačak sao? Ima. Sao, Včara i Kablara. I zašto sad Albanija ne bi mogla da ima svoju sao, Cvrc Miljojko? Zato što ova albanska sao bila u centru Albanije. Pa šta? A zvala se Sao Beograd. Eto ti zašto. Šta sad kažeš? Šta ćeš to? Šta ćeš to? Jebem ti, sunce, zamalo se prekrstaš. Ma te sanjam ja. U 20. Izvini, učitelju, pođe ruka sama, ali ja ću to doseći. Ja ću to da osećem. No se glupiraš da sečeš. Što da ne sečem? Aj, i učitelj se krstio nogom, pa si još taj napravio. Je li tako bilo? Nikakve vajde nema od toga. Nego da uradiš ono što se radi u takvim situacijama. A znam, sečem. Šta se radi? Pa prezvezdim se i poništim se. Pa prezvezdi se, što čekaš? Kuk, glava, kuk, rame, rame, kuk. Pa ovo lakše čoveku, maj. Hajde još jednom radi urok. Kuk, glava, kuk, rame, rame, kuk. I gotovo. Zlobo. Zlog si, dušo. Gde je sad? A da nije opet nešto zasrao. Zlobo! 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 Ne obraćaj mi se više sa Zlobo, jesi čuo? Nego? Od danas sam ja za tebe veliki svetski imperator. Zloboleon jednoparta. Čekaj, a šta ti je to na glavi, crni Zlobo? Kažem, Zloboleon, jednoparta. Veliki svetski imperator sa ostrva Sveta Šmirjana. Čekaj, znaš šta, ako si to teo da čuješ, priredba ti je super, za pet. Nego, na šta si se to napravio, vidi na šta ličiš, gledaj, ovo, ovo, gledaj. Picno se, bre, fasciniram ove iz Evrope, si glup. Pa čekaj, što ne reče, nego gde baš nađe da se picneš u cara jednopartu? Jok, nego ću se picnem u kralja Karađorđevića. A što? Ti znaš koliko je meni odvratna ta dinastija i ta monarhija. Nemaju pojma ni o čemu, samo dođu ovde se trte nešto na engleskom. How do you do, you do, you do, you do, you do, you do, you. Nemaju pojma, čačanski naglasak, a ne oksfordski ko ja. Ama dobro, čoveče, znaš ti bre šta je car, ej bre car. Šta si bre zapeo car pa car? Pa kako? A nije Zloboleon jednoparta, tek tamo neki car. Nego kako? Dobre, najveći svetski imperator. Posle Aleksandra Grčkog. Ti si verovatno mislio na onog Aleksandra Makedonskog, jel tako? Ne, mislio sam na Aleksandra Grčkog. A kako sad pa to? Lepo, sve što je makedonsko, bit će grčko. Ma nemoj! Sve sam se dogovorio s Grcima, sad kad sam išao posjeti Micotakisa i da Karamanlisa. Jedino ovaj deo što će bude bugarski. On nije grčki, ali ne mogu da navatam Bugar, ja se dogovorim. Epo, ne može, beže Bugari! Daj, ti imaš onaj bugarohvatač, da mi navataš par Bugara, ajde. To je brza zverka! Ali nemoj ove radioaktivne ove. A neću. I samo da znaš, ja pre nedelje ne mogu, imam neka posla. Aha, postiš, ajde, dobro, nema veze. Ajde. Ništa, pričaj. Todora Živkovića jednog. Živković, Todor jedan komad. Devojačko Živkov. Da vole. Jedan komad, jel tako? Mlađano Bugarče jedno. Bugarče mlađahno. Oćemo tu, koliko je? 350 grama bez kostiju. Opa, postimo. Držim detu. Ako, ako. I tutu Bugarina jednog. Bugarina. Ne, ovako. Pola tuta, pola muta Bugarina. Ja bih ga kažu, ama treba krmačim ovdje. Od buta, nešto malo. Dobro. U skrami, vos kramata. Dobro, vos kramata. Vidi da bude nešto lepo. Za supu, komšija. Dobro. HDZ. Viran tamo, sunce li ti jebeni, pazi šta kijaš. NDH. Na zebla nam Ritica izgleda. Čekaj Hitler. Ja sam negdje dobro zaradil hunjavicu izgleda. Jesi.
kad si hunjarica. E pa ne mogu da spavam od vas, pa to ti je, samo se dere. A šta kao, kad bismo mi bili tiši, gospodinu bi savjest dozvolila da spava. Ma meni je savjest čista, pa ti ću da te baviraš. Koga ti foliraš, ti znaš da ja nikad ne spavam noći, da sam uvijek budan. I samo te gledam kako se premeštaš. Čas na jednu stranu, pa čas na drugu stranu. Čas si kao šatro nezavistan, a čas si sranji uz dupe. Ne obraćaj mi se više sa sranjom! Jel mo? I gospodin je malo sebe prepravljao zbog zapada, jel? Od sad mi se obraćaj sa sranjom tuđiler! Čekaj, da sam se naježio. Čekaj, nisam. Za prijatelje Hićo. Hićo Slabinac. E, Hiki, nešto te gledamo ovako za strane, pa ti bre, ako takav ne pobediš, nikakav nećeš, da znaš. Pobjedit ću! Ak ne bude ruske zime. E, pa to malo sam. Jesvala zajebana ta ruska zima. Samo se priča da je mnogo gadnija ona nemačka zima. A što fali jednoj finoj germanskoj zimi? Kad počne sneg vejat, pa napada. Ovoliki! Pa ga malo utabaš. Milina Božja. Šta to uradiste od sebe, vidi na šta ličite? Ja ti go. Na šta mi ličimo, na šta ti ličiš? Šta mi fali? Šta nama fali, mi barem svetski izgledamo, vidi. Pa ja bilo svetski izgledam. O tome se i radi, profuknjačo, jedan, na šta ličiš? Bilo, matre, babi, što nisam bolje. Neka carska vlast, sve bi ja ovo poapsio i giljotinirao. Ali nisam carska vlast, pa mogu samo da apsim. Da sam ja Führer. Veliki Führer! Se dernjaš ti tu. Barem ovoliki Führer. Joj sranjo, što bi ja volio da si ti Führer? Pa ja bi bio Eva Braun. A volio bi da budem i na televiziji, jel se to može? Ne može. A zašto? Ja sam zauzeo televiziju. Celu noć nisam bio na televiziji, baš mi se televiziše nešto. Da ću ja na televiziju? Dok sam ja na televiziji, ti na njoj nema šta da tražiš. Nemoj neko da je prišao k njoj. Ništa sranju, dođi da utješimo jedan drugog, godi meni. Hoću, Dante, drugi put da mi se plakneš. Dobro. Drugarice i drugovi, počinje školski program. Tečaj engleskog jezika. Miš, maus, kuća, haus, džundr, gaus in the baus. Džundr, čaus. Ej, Zlobo, Zlobo. E, znaš kako izgledaš na televiziji? Joj, kako lepo. Šta mi fali? A? Ne, ništa mi ne fali. Slušaj, možda ovako odavde kad se gleda, ne bi bilo na izmet da dodamo malo crvene bojice. Čekaj, jel moguće da nisam bio dovoljno crven? Pa ono možda i jesi, ali znaš šta, od više glava da zaboli neće. To da znaš. Čekaj, nemoj, molim te, da izgledam kod imam temperaturu. Pa šta ja radim ovde? Ajde, samo ti gruvaj. Drugarice i drugovi. Nisam došao da vam govorim. Što? Došao sam samo da vas pozdravim i da vam kažem. Narod ste, pa što se ne događate, kuđavo? Zlobo, Zlobo, znaš kako lepo ličiš. Što da ne ličim? Teli meni televiziju i da otmu? A, ono, to ić, da. Jest. Samo ja nisam dao. Sigurno. Pa ne može na mojoj televiziji da sere kako ko hoće. Šta je? E, nije to trebalo da pominješ. Ajde, požurio ću ja na televiziju. Jo, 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 jo. Ma da čekaš, ne može 5 sekundi da se sedi na televiziji. Najmanje pola sata. Toliko traje TV dnevnik. I još jedno pola sata za dnevnikov dečiji dodatak, pa ćemo da vidimo. Samo da ti nešto kažem, ako ti ne požuriš, ima ti bude specijalna emisija na sred sobe ovde, pa ti vidi. Bolje obustavi proizvodnju programa nego se dupiraš. Ne znam ja, ti vidi. E, slušaj, sad mi nešto pade na pamet. Ja volim da čitam dok sedim na televiziji. Ali nisam ništa ponao. Ajde ti nešto da mi čitaš. Pa si normalno, ne mogu na oči da gledam ti čitam. Ajde, molim te, neke bajke, ja volim bajke. Pa neke ti duša. Recimo, bajka, ona kako je crvenka pa zajebala Vuka. Što ja volim kad neko zajebe Vuka. A lepa je,
lepa je ona šešeljuga, isto je divna bajka. Znaš šta, ako to ima u Bolikiti, ja ću ti pročitam, ali Bolikita? Ako nema... Pa da. To su najlepše i najveće bajke. Ja samo to imam. Oni uvek znaju dan ranije šta će sutra u Srbiji da se desi. I uvek je na kraju srećan kraj po Srbiju. Jo. Handicap. To je najlepše. Sloboda štampe, sloboda informisanja su najlepše tekovine našeg društva. Stani, čekaj. Evo, sutra će ti pljunu opoziciju. Moju opoziciju? Pa tvoju. Da pljunu u mojim novinama. E, moje vala nisu. Tu mi nešto smrdi na... Sam si traži. A to je ovo. Jer ja to začukim i zvuk. Presekao si me s ovom vešću i totalno me... Cenzura poremetila. Sam si tražio, brat. A na kom si ti kanalu bio? Na prvoj kanalizaciji. Dobro. Malo sam i drugu zakačio, vodi računa. E pa što nisi pazio, brate, šta ja sad radim, moram na treći. Pazi, nemoj da ugaziš u treći. E, ja već ugazim. Dobro, nisi prvi. Baš mi je krivec. Šta da radimo? Čija je ovo? Zvezda. Znači počinje, dozvolite da vas obrlatimo, jel? Nemo zajebavaš lobo, ja tebe nisam zajebavao, nego sam ti čitao, aj sad ti čitaj meni. Hoću, ajde, šta te zanima? Mali mi ekran. Imaš ta odziv u rezervista da piše? Na prvoj strani nema. Pa nemoj ni da tražiš, to traži na sportskoj strani. A, evo ima. Pa da, šta kaže? Evo, kaže, svakodnevno dobijamo telegrame podrške od naših rezervista iz celog sveta. Opa! Šta kažu rezervisti, kad će oni nama doći iz celoga sveta? Malo morgen. Kako? Tek sad, nedavno su otišli u ceo svet. Znači tako, jel? Pa dobro. Ajde, vidi, uteši me sa poljoprivredom ako ima nešto da piše. Evo, ima. Šta kaže? Kaže, mnogo dobro rodilo prošle godine u Slavoniji i Baranji. Opa! Preko 24 mupovca po hektaru. Isuće ti je! I to sve ova hibridna sorta. ZNG 91. Pa to se, brate, najviše i sadilo prošle godine. Jeste. Nego, što je lepa vest, još kad bi bilo nešto o Rusima da piše. Evo, o Rusima nema ništa. Kako? Evo ima od Rusa pominju... A ne, evo. Samo ovog Saj Rusa Vensa pominju od Rusa. A čekaj, pogledaj malo, a Baćuške ništa, jel? Baćuške ništa. A, znači, odoše, Baćuško. Odoše. A tamo smo se bili ponadali. Šta ćeš? Ne znam da iskoriste. Ja im prošle godine organizovao onaj puč, oni naivni, nemaju pojma, ni sa čim. A to, brate, neko zna, neko ne zna. Jeste. Jo. Šta je bilo? Opet sam se ojao, nek idu u Božju mater. Ajde, odi vamo, skidaj gaći, ja te mažem. Ajde. Hvala, Burazeru, ne treba, daj mi ti onu Pavlovićevu mast, ja ću sam se mažem. Pa nemam, potrošilo se. Pa znaš ti kad sam ja Pavlović uvadio mast? A šta da radim ja grdan sad? Pa pitaj Sranju da ti da onu Pavelićevu mast, on i moj. Ama pitao bi ja nego kako da prekidam intimni razgovor, viš šta se radi tamo? Nek se ojedem za toliko. Bože ga jebat, to ti je. Dobro, Sranjo, to se moglo svakome dogoditi. Pa zar sada me napusti želja za šeksom? Nećemo se valjda sad živcirati zbog šeksa, jel' tako? Toliko sam volio šeksa i da me sad moj jastreb iznjeveri. Pa ljudi u tvojim godinama i onako imaju problema sa svojim jastrebovima, znaš? Dante, to nije bio običan jastreb. Nego? Ja sam i tjepal. Kako? Kad je dobro u glavu udaral, zval sam ga glavaš. Kad je bio bolji boljkovac, kad je dobro bobao bobetko, a kad je dobro mesio tmesić. Sad ga zovi Omanulić i gotovo. Nego, jeli, kad ti počeo sa šeksem, a? U zatvoru. Ozbiljno? Puno muškaraca. A među njima svima šeks. Joj, to je bio pravi grupni šeks. Dante, tad sam ja ishvatil
da je Hrvatima potreban jedan dobar šef. Nego šta je? I sad ga u meni imaju. Kako je? A na čemu će mi zahvaljivati kad me ne bude bilo, vidiš? Hvala da Bog da ti već sutra zahvaljivali. I ustrajno reaguj. Znači malo smo odvojili ovce i prisluškivali tuđe intimne razgovore, sram te bilo. U, razgovor bio intiman do mojega, sve se čulo. E, Boga mi i do mojega, pošto sam i ja čuo. To ja mislim do našega, pa, podrazumevam. Dođe, mi smo jedno. Kako vas nije sramota, matori ljudi, pa prisluškujete tuđe razgovore, c. Kako vas nije sramota? Što? Znaš što tebe, Čmarkoviću, se tako otvoreno stavljaš sranji na stranu. A to što se Bađić otvoreno stavlja na tvoju stranu, to nikom ništa, jedno. Ti se praviš blesav, ja mislim na sranjinu zadnju stranu, na koju ti stavljaš iz noći u noć. Nemo znači, čovjek od tebe dođe na red. Znači, vi ste meni zagledali i zadnjicu, je tako? Yes. E sad ćete imati još prilike od pozadi da me gledate. Kako? Zato što je moj red za televiziju. Tako odi vam, stranje. Počinje humoristički program. E pa ja najbolje volim kad je Njofra na televiziji smešan je kod crtani film. Da, jo, samo da vidimo koji je crtić ajde, u pitanju. Ajde vidi pa mi javi. A pa to je ptica u stašici. Nemo da priča. To je ono, bi, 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 ne. Čekaj, nije, kako? Mup, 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 mup. Sam se vi zajebavajte, ali ja volim pućanstvu da se obraćam s televizije. Ja. E, pa znaš šta, to je, brate, lepo. Samo pazi da ti to tvoje pućanstvo ne podmesti naguznu minu. Čekaj, jel nije podguzna? Ne, to je defazivna. A, dobro. Sam se zajebavajte. Stvarno, Sraki, kad bi te neko koknuo tu, gde si sad, znaš šta bi sutra pisalo u novinama? Daj pisalo. Uspeo atentat. Skenja li kenje dija? Ti što si ti zajeban neki? Pa jesi, što da nisam? Kakav sam ustav napravio, nije ni čudo. Sam se vi zajebavajte, baš vam je lijepo. Mnogi su mene htjeli maknut. Ja. Zato što sam ja vrlo odlučan i principijelan. Jes. A, brate, što jes, jes. Ali tu ti nekako fali jedan dosta važan princip. Koji? Gavrilo Principa! I sranje, oći mu Sarajevo ovih dana na Principu most da ga pokaže. I tebi se zajebava crven pjerko, je tako? Pa lečka. Bolje bi ti bilo da mi dodaš neke novine. Hoćeš borbu ili oslobođenje? Ja bih želio večernjak. Joj, sranjce, što vrijeme leti. Pa malo prije smo imali zornjak, ti bi već večernjak. Večernji list! Večernji list nemam, a šta će ti... Koji će ti, đavo, kad nas dvojica znamo sve vesti? Mi smo obavešteni u pizdu, matro, aj pita šta ti interesuje. Kak će sutra vrijeme biti u Hrvatskoj? Vreme. A, kaže, ima tendencije da padne grad. Grad? Aha, da padne novi grad, da padne dubrovački stari grad. A ko zna, možda i Beli Zagreb. Ja. Odvratni ste. Odvratni ste stvarno s ovim gradovima. Čega ima novog u športu? Pa ja jedva čekam da me to pitaš. Tu ima jedna mnogo lepa vest za tebe. Kaže ovako. Oboren svetski rekord u skoku u dalj. Koga je oborio? Druga banijska brigada. Op, prc! E, ja više ne mogu. Moram da sedim. Ja moram opet na televiziju. Upropastio sam. Pišamti se na vijest. Uš! Kako si ovo izveo sranju bez ruke? Automatski vodokotlić. Injection. A injekciju? Anšpric. Nemoj priče. 2,0. Evo su li picane. E, evo Evropljana, jesmo spremili program za njih, jeli? Za program uvek spreman. Moj program je svakom dobronamernom Evropljaninu dobro poznat. Ja, situacija je pod kontrolom, jer na pačku. Jer ja i dalje ne mogu dočeti. Pa ne možeš, da ne možeš. To ste igrao pipire pustivati. Dođe. Samo ima da nas najaviš ovde i posto ga si voljno, dvojka. Dobro, šta je dere? Sikter, sikter. Ajde vaš. Dobro večer, ovaj merhbaba. Ja sam Dante, malo sam se upičko za vas za ovo takmičenje, znate? Bez konto, hvala Bogu, bez šamara. Mi smo spremili jedan program za vas, vi ćete ovde sjest i odavde. E, nemoj me strašit nego sjedi. Izvoli. Šalio sam se, šta je? Šalio sam se. Čitaj mi Susana, šalio sam se. E, što dobro čita. Slušaj ti, kad ja budem pukao, sve će ti zvezdice s leđa otpasti. Pitam ga za malog, ništa važno, ovako, da. Pridrčan ovaj kamerman.
Mi počinjemo finale našeg izbora, ja sam cvetak za dovetak. Naš prvi takmičar je takmičar normalno broj 1. 1, 1, 1, koliko jedinica. Takmičar sa svojim jedinicama Blatoje Bađić, kompozitor pjesme Više voli vojno lice nego Čačak i Užice. On će se žirijetu predstaviti s pletkom narodnih pjesama. Izvoli, Blatoje. Joži Banjače, 1. Ajde. Okej, okay, počni. Ova je prva pjesma, izvini. Maleni Dubrovnik u Crnoj Gori nesto, ti mi da ga vratiš, tu mu nije mesto. Mala kažela. Pitao, pitao. A nije, to je ručna. Bremzen. Jaj. Dve reči strani film, ovo ću iz prve pogoditi. Ja pogodi, se ne ubijem, da putima da vidiš, da. Šta se ljutiš, druga pjesma, ajde, druga pjesma. Od kasarne dva tenkića vode na dve strane. Ne znam s kojim pre bih pošao na tebe tuđe mene. Sad refren ne. Voziću se, more neću znati, da ćeš za mnom zapucati, koja za tobom. Svi! Treća pjesma. Ne zbunjuj! More, pa si šta pokazuješ, treba ja da najbem, jeli? Treba, jasno! Bliži se, Darko, lud. Daj! Na jednosmernu struju ugrađen. Hoćeš ti u oklopni, a? Transporte! Neću. Daj meni rezerviste, bare milijardu 300, došao bi do Banije, il bar do Romanije. Prebio bih pozivara, nema vojske kod rvara, dok junaci veliki beže po Ameriki. Ej, Srem i Baranja, puni su puš karanja, a papuk i krndija od tenkova krntija. Nisam gađao banjske dvore, ni blokirao celo more, da bi me svi napali, što Dubrovnik zapali. Da je manje primirja, došao bi do Zagorja, da otvorim ratište za Titino ognjište. Ej, Srem i Baranja, puni su puš karanja, a papuk i krndija od tenkova krntija. Čekaj, Manja, šte ćeš? Imam tezgu. Kaj je rekao? Manja, šta je? Ti mi je ovaj oko. Smeško. Ba! I bau. Izdrali me generali, pukovnici, admirali, ostavili broveta da meni za noveta. Ej, Sireni Baranja, puni su puš karanja, normalno. Dojđenja jedna, evo plavih šelemova. Koliko se kreće lukovih dana? Da će ti ja, na zelo vencu. Ma, ma šta će je? Moša. Moša. Dante. Moram ti postaviti neka pitanja. Na postavi! Pita, ajde. Slušaj, nemoj ti da se dereš na mene. Ajde, pita, ajde. Šta mi uradi od kose? Prvo pitanje glasi, ovo neće znati. Gdje si rođen? U masovom bravarskoj porodici. Koje su tvoje mjere? Moje mjere su vanredne mjere. Fino. Voliš li da gledaš filmove? Da. Koji ti je omiljeni film? Puč, Cassidy i Keane. Da li ti imaš u svom životu neki hobi? Da! Koji? Pa skupljam rezerviste. Imam ih u ogromnoj količini, ti navatam nekoliko časti. Nema potrebe, navataj se sam. Vataj se sam. I posljednje pitanje, koji ti je omiljeni dezert? Mrš! Stoko! Mrš! Rekao sam da je frustriran. Mrš! Ja ne dezertiram! To je takmičar koji ne dezertira, on će zauzeti svoju poziciju, a vi ga nećete ispratiti aplauzom. Hvala. Nema aplauza.
zakucaj kada da se ne ljulja. I mi idemo dalje sa našim natjecanjem. Sljedeći takmičar... Pa ko je to meni dosao? Ja sam ti došao, Dante. A što? Pojma, nemam, imam tremu. Kakvu tremu? U šerilicu, kratku. Što je došao? Takmičenje, je li? Ne mogu da se snađem uopće. Takmičenje ovo pred... stranim izaslanicima, najbolji predsjednik koga vode, a ovi ostali ostaju ovdje se muči. Pa koji si broj? N2H sam. Koji? Kratka dvica. E, ti si sad sranio, ajde zajedno. Baš mi je milo za mene. Ajde, sranio, dvojka si. Znači, zajebavaš me s tom dvojkom, neće ti više izaći, ja ti kažem, pola sata se ovdje... Sranio, vraći se, šta ti je? Neće se više vraćat. Ma ne moraš, naš treći takmičar je takmičar broj. Pokajanje prvi dio. Evo nam takmičara koji je dvojka. Ipak zajebava šta će me zubarskim pješkima vadit i zađem. Stranio, će se vraćat? Neću se vraćat. Neću te ni zvat. E, nemoj me zvat, vala. Naš treći takmičar je takmičar broj. Pokajanje drugi dio. To je Franjolf Tuđler koji će otpivat pjesmice i sve manje Kroacije. Ko je kucao ovo Bađiću, jeli? Danke Deutschland, hvala vam za sve. Danke Deutschland, ljubim vas ko pre. Danke Deutschland, ne znam riječi sve. Bravo, Stranje, bravo. Kak je lijepo, jel? Imam ja toga mnogo, vidjet ćete. Čudo Bože. Stal mozak, ne znam šta ide dalje. A, znam, pjesmica, ali ne znam koja. Čekaj, aha, ona je tak. Pokloni svoj mi Kotor i Boku Kotorsku, a ja ću tebi potom da ti srijem i Boronju. Ti meni daćeš Zemun, ja tebi daruvar, moja malina slađa, na laj, laj, laj. Kak je? Malo je odvratno ovo, je tako? Pretjeral sam što da radim. Ipak čestitke sa svih strana svijeta. Hvala. Domovino, drugo moja. Kak je ovo lijepo. Ova treća pjesmica uošće ne liči na pjesmicu. To je kao ja na nekom trkalištu kao trčim. I uz to trčanje onako ja malo kao džogin i pjevam. I ništa, sad će vidjet kak ide. Znači, niski start. On grebe, jedno čeka da mu pucaju. Trči Dragan, kaptan Dragan, Babiću se fučka. Ja mu videl, sjebal sam sve. Znam. Šta. Vraćamo start. Ajde, pucaj, majko ti je. Trči Dragan, kaptan Dragan, ne bu mu pobegl. Ja bu videl, bijeli Zagreb grad. Ja bu videl, bijeli Zagreb grad. Druga je zajebana, imam prepone, znaš. Ode Dragan, kaptan Dragan, Babiću se fučka. Ja bu videl, bijeli Zemun grad. Ja bu videl. Malo sam se preforsirali, znaš? Ja, jesu. Samo žiri traži da ponoviš ovu pjesmicu. Šališ se? Znači, žiri traži da ja pandrknem, je tak? Da, žiri traži. A ne traži. Zadovoljan je žiri, je tak? Hvala vam. Možete me vi sad jebat kad ste me priznali. Malo boli nogica, zjebam se. Ništa to nije. Malo sam se preforsirali, izgleda ja. Ja gledao sam Srbe na istoku. Kad sam gledao sam Njemce na zapadu,
kak me ljube. I čekao sam stranu pomoć, da kao naučno kreni, ali ona je ostala tamo, daleko od mene. Zbog jedne divne crne košulje, zbog jedne divne crne košulje, zbog njene divne crne boje, zbog njene divne crne bojice, zbog mnogih ustaša samih u noći, zbog ocepljenja da će mi doći Tuđman i ja. Sad nisam sam. Izvini. A koji ti je kurac, Dante? Na prevlaci pokraj mora, gdje se mi je tak zengi smije, a ja se gledam kako kličem, lipo mi je, Stipe mi je, Jordan mi je, Ante mi je, Mesić mi je, Bobetko mi je, Šum na srcu mi je, Paraga uhapšen pa oslobođen mi je, tako i mi je, moj jastrebe. Mi idemo dalje. Naš treći takmičar, takmičar broj osmica, sedmica, broj osma, sedmica. To... Ovo konjina, šta je ovo? Ene smo opet! Polako da kažem. Džokej Čubica na konju Zelenku, da vidimo koga ja... Bobo, ej, ja, Bobo! Ma uzmi ti, nema problema. Ja sam ti dao, ako te neko pita. Samo uzmi. Gdje ti je konj, jeli? Ovaj, dao Šešelju jedan krug da obiđe ovdje. Gdje ti je ponovo jasno? Ne. Nije dobro. Pa uzmi naočare. Pa uzeho si ogradu, konj je ovam. Pa, živa ograda, pa mu se učinilo. Polako, naočave. Ma ko šećer, lav jašin pravi, vidi ga. Jeli, što baš Šešelju dade konja? Pojo mu vuk magarci. A i neka si mu ga dao, jebeš vojvodkinju bez konja. Da te najavim, takmičar broj osma, sedmica, Zloboleon jednoparta, najveći francuski imperator posle cara Dušana, normalno. Izvešće splet francuskih pjesama i igara. Izvoli jedno parče. Ajde. Ti uvalim ja jedno parče, pa iš da vidiš. Obećanje. Ne, vama ne. Zašto bi vama jedno parče? Splet francuskih pjesama i igara, logično iz francuske. Zašto bili iz Engleska, ako su francuske, jel tako? Ili Belgija, ne daj Bože. Idemo mi sa Le Premier Chanson. E, ovo, pažljivo da slušaš. Premier, ovaj, pjesma za premijera, za mene, znaš. Šta lupaš ti? Kaka pjesma za premijera? Le Premier Chanson, le prva pjesma na francuskom. Le Premier Chanson. Le prva pjesma na francuskom. Francuska pjesma, inače. Stvari obrada, ona je pesme francuske, ono ni. Naravno, ja sam Nina Ninu izbacio, a ubacio sam svoj tekst, adaptirao ga. Muziku nisam dirao. Nije se ukazala potreba. Da se ukazala, ja bi je dirao.
Inače, ovo je prva pjesma. Sam pričao pesmi da nisam dirao i da sam dirao. Glupo je da vam, mislim, dužim. Zašto ne bi počeli? Eno ga početak, vidi ga. Sad će da dođe. Idemo. Šiptare smo mi primirili, narodu zajam vratili, brzu prugu izgradili. I sunce! Piči, piči! Apsolutno! Blago, čiči! Piči, piči, sjedole! A jesi vidio kako iskaču putnici? Nije tačno da iskaču. Stali ljudi da mokre. No, to je veliko, velika je brzina. Nad bešičnom brzinom ide voz. Oni još jadni misle da mokre u Beogradu, ali nije. Tu su. A jeli, demagarac baš mene popiša, majku mu jebe. Kako baš stranju ovakve gužvi, majke? Ništa nije slučajno. Ima čovjek pišobacač. Sio kako je mene lobovo. Jak srpski lobi u vozu, strašno bi bol. Nego idemo mi lepo dalje. Zašto da ne, jeli? Šta će on tu? Dakle... Anakonda se smiri. Odraćemo ti kožu s nogu. Začne. Izvinite, vas Vuk platio da mi minirate posao. Samo čekam. Dakle, brzu prugu izgradili. Ej, ej. Jesi... A ne, ne, vratio se u 4.15. Cakum, pakum, sve na vreme. Evo, Beograd, mokrenje, Beograd. Preko malog mokrog luga. Ako ga ne trljaš, onda je veliki mokri lug. Ima slučajeva. A što bi ga opet potrljio? Absolutno. Idemo brzo odavde, s ovog mesta. Dakle, ovako. I petokraku skinuli, penzije smo podelili, opoziciju pustili, čak smo i kralja vratili. Pa šta ćeš više živeli? Jel vam se sviđalo premijer šanson, a? Vidim, uživali ste. Vidim se, tragom uživali. Odmah za njom ide i l druga pesma. Ne bi znao kako se kaže na engleskom, na francuskom. Na engleskom znam, ali to ne pa, važi. Kaže se l vtora pesma. A ne, to je na grčkom. A na grčkom, dobro. Idemo mi dalje. L druga pesma. Vrlo dostojanstvena pesma. Samo ne počinje odavde, nego odavde. To sam sad shvatio. Samo ja da vladam 200 godina, ne bi bilo dovoljno da ceo svet zacrvenim. Srbija od Horgoša do Dragaša mene ne zadovoljava. Ta na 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 Srbija od Tibeta do Švarcvalda i od Švedske do Afrike. To je užas, Srbija. Pa nema lepše umetničke slike. Srbija demokratska je država, to je barem svakom dobronamernom čovjeku jasno. Ovo nisam stigao dokupiti u pesmu nikad. Ne može da uđe. Bilo malo vremena, puno rečenice i ne vredi. Ja i Mira uzeli slobodne dane da naguramo, ali ne vredi.
nju pustili iz ovog njenog SKC, KPK, za ZKPK, ZKPK, KGB za EKG za Jugoslaviju, ovo kao zove. Ova skraćenica fina simpatica. Nema veze, uvažit će žiri to. A to mislim da žiri... Nego imaš li još nešto da nam SP omeneš? Nemam ništa da vam SP omenem. Dobro. Ali imam l treću SP esmicu. L dečja SP esmica. Ima i l koreografiju za razliku l prve dve. Sad ćete ja vidim. Liz voli. L hvala. Primetit ćete počinje isto odavde, ali to ništa neka vas ne brine. Jer završava se mnogo drugačije. Kroa, kat. Zajebame Mitterane, svaka čast, svaka čast. Demokratske Srbije, demokratske Srbije, sjebao si rast, sjebao si rast. Ranije se završi nego što počne, ali šta da radimo. To je ta kratka, ali... Hvala. Ja sam... Koliko... Šta si? Treba da odgovaraš. Za šta? Za šta odgovaraš? Ma na pitanje ovih iz Evrope, šta se uplaši? Božju mater, presuću. Ja već mislio došao vreme da odgovaram. Sam spremio rezervnu rečenicu. Koju? Ja ne priznajem sud ove partije. To pali svaki 100 godina. To me boju. Je. Da počnemo. Koje su tvoje mjere? Moje mjere su upravo po meri srpskog naroda. Ti narodu stojiš kao saliven, jel da? Absolimon. Samo što narod mora malo da pritegne kaiš. To jeste, ali ne mnogo. Najviše za jednu ili dve decenije. Idemo dalje. Koje li sad pitanje... Šta si uradio sa svojim školovanjem? Svoje školovanje sam uspješno dokrajčio, kao što sam dokrajčio sve čega sam se dovatio. A bilo je toga. Ha, i bit će. Oće, hvala Bogu. Ja. Do 2007. što reče Vava. Koliko treba da vladam. Dobro, idemo dalje. Da li voliš narodnu muziku? Ne volim. Nisam ljubimac narodne muzike, ali volim onu pesmu Crven cvetić nano, u Dragane moje nano. Fino, idemo dalje. Da li imaš neki hobi? Amaterski se bavim filmom. Vojnim filmom, zastav filmom. A da, mi ćemo te... Špegelju, što poza. Što poza. Mi ćemo te večno pamtit po onim tvojim smiješnim kadrovima koje si sam birao. Montirao. Čekaj, montirao ili birao? Birao pa montirao. A, pa to su bili montirani izbori. Kadrova. Za film. Jebi. Za film, da. A inače ne. Osim možda malo. Ili možda još malo, ali ne što. Možda još... Čekaj, Slobo, da te prekini. I zidovi imaju uši. Pametno. Posljednje pitanje, gde najviše voliš da letuješ? Na primorju. Hrvatskom. Možda i srpskom, vidjet ćemo. Što? Pa pogađao bih grad. Čime? Jesi ti. Pa mislio sam figurativno, ja, a ne... Ja malo u fazonu pogađanja gradova. Ajde, pogađaj. Iu, Zadar! Pa ti ga pogodi. Majke. Samo ne zove se on više Zadar. Nego? Požarevac na moru. Jesi zauzeo poziciju? I poziciju, i opoziciju, i Srem, i Baranju. Komentero da ga pitam. Pogledajmo zajednički defile naših takmičara pred prestravljenim žirijem. Kako sam vam ja bio? Sranjo, stani u vrstu. Nema veze, mi smo nesvrstani, što je što? Ko vam se najviše dopao da bude glavni? Slobodan je večer. Najvagašnjima da vagašnjima ja. Sad ćem ja jest djavu. Ko dan? Hoće malo bolje da se upoznaju sa vama. Znao sam da će opet u peta da me gledaju, znao sam. Šta bi ti palilo? Dane, ja bi baš volio malo bliže da se s njima upoznam. Voleo bi i ja, ali ne ovako na gomilu, nego u četiri oka. Da... Treba to sad organizovati. Znam, ja ću pustim neku muziku, onako finu. Da, bome, a svako od nas onda odigra svoju igru sa Evropom. Pa to sam ti... Ja bi baš volio da igram kako oni sviraju. Super. Ja ne znam te njihove okretne igre, gdje to spomenu? Pa nema veze, Bađiću, što ne znaš, ja ću te u igri zajmijeniti. Odbi tamo. Došao da praviš atmosferu, te zaberim ja sad. Pa ja bih igrao, zašto sam se spremao nego da me izaberu? Ti si svoje odigrao. Ma nemoj. Dosta je što se godinama domumlavo s njima iza naših leđa. Pa kad vi ne govorite njihovim jezikom, šta ću ja? Zato si ti dobar na jeziku, malo pa se ližeš s njima samo džubom.
Dante, puštaj muziko, ću na ples sa Evropom. Evo, strah si dušo, vi sjedite tamo, a ja njima da objasnim o čemu se radi. Brže. Bježi, manijak. Doktore, komenzi dođen, još jedno. Evo, fajne, hala, moj nego lesni. A, vi volio, ja ću iz jevo. Idem ja samo da pustim neku glazbenu mjuzu, znaš. Ja sam onaj kad ste me zajebali, sjećate. Ja je tak, tak je bilo logično. Ručica malena moja. Lijepa malena. Šepard sam te vropice moja malena. Ich liebe dich, Tungbala. Na, vagale, še vagale, kakas moja? Ja vas ništa ne razumijem, ali mi ćemo se sigurno i dalje naoružavati. A dala ga da kaj si ću me ga? Mi malo neprijatno, ja vas bukvalno ništa ne razumijem, ali znate što, ako mene izaberete, nećete pogrešiti sigurno. Pa, i kad da si me ga da kaj si ja? Zašto si ti toliki oči? Dala ga da kaj si me ga da kaj si ja? Znate što, ja sam malo... U neprijatnoj situaciji vi me stalno gazite tom vašom klompom. Dok traje ples, možemo li se promijeniti? Vi meni klompu gazišu, a ja vama papučicu smrdušicu. Tak vas je lijepo gledat s visine Evropice, moja malena. Dava ga li sjema kako se ja? Molim? Dava ga li sjema kako se ja? Zgazit sam te prvi, da ja vodim glavnu reč u našoj budućoj vjezici. Što je? Molim? Što se derete kad vas ja ništa ne razumijem? Da vam ja skratim muke. Ak mene izaberete, izabrali ste demokraciju, red, rad i disciplinu. Unaprijed hvala, ovoliko hvala. Prvo papučicu. Vrati malo pažnju na mene, molim te. Državni poslovi, pa... E pa ja kad stisnem, to je stisnuto. Pitaj Parošku. Let's miss. Vi pozdravljate demokratske promjene koje sam sproveo u Srbiji. Šta, sviđaju vam se granice Karlovac, Ogulin, Karlovac, Virolitica, jel? Ne sviđaju, ni meni. Koliko su bolje granice Trst, Beč, Segedin, Maribor, Kuala Lumpur. Što vi mislite o televiziji iz Lobograda? Šta, da se onesvestiš od lepote, a? Primate dnevnikov dodatak? Ne primam, sad ćeš da ga primaš, hvala bajci, oćeš sigurno. Kad može Saddam Hussein da ga gleda, može ti. Kaka je slika, je loša? E, jebi ga, nema para za satelit. Sad ćemo, šutnemo Jovića u orbitu, pa se on bere od ozgo. Znate koliko je korisniji u orbiti, nemate pojma. A informativni program televizije Slobograd, dopada vam se. Da vas guši ova tema. Možda sam ja malo pretero. Ova mi je sjebo retrovizor. Ne vidim šta mi vojska radi iza leđa. Ali polako, pa se... Embagra, ova, nije to zaslužio, a ja sam za naftu i malo... Molim! Teško ćemo mi da se razumemo. Igrate li kozaračko? Ne! A šta ćemo da igramo onda?
tri, odbi, odbi. Te igre sa grljenjem dolaze u obzir. Ako može ovako svako za sebe, da probamo, ne garantujem ništa. Stani, stop, stani. Ja bih molio ako može bez stranog mešanja. Oj. Kako? Slušaj, kao što si već verovatno mogao da vidiš, ovde, jedino ja... E pa jedino šta se nameštaš? Znači, tu jedino ja mogu da budem gazda. Ništa ja tebe ne razumem, ali ovde, dok ne uzmeš motku u ruke, od mira nema ni mojega, to da znaš. Si rekao nešto, nisi, uživaš u igri. Ako, igra, oho, tako majko. Slušaj sad, prvo važno, brat paži, ako me ti ne izabereš, ja ima da se izaberem sam. I nemoj poslije da bude kako ja nisam opomenuo, ja toliko... Pile moje, dođi da ja i ti igram, odi, šta je bro? Pa ja sam spremao za vas da vi mene izaberete, vi sad hoćete bježite, dođi vamo! A ja sam budala što sam vas zvao, jebo me perez de kueljar. Šta je bilo, gde odošao vi? Na miru da odluče ko će biti glavni. A koju miru, bre? Ja, ma mogu oni majci da odlučuju do sutra, ali ja ima da budem glavni, gotova stvar. Ja pak mislim da sam im se ja nekak najviše dojmio. Ma ne slučajno. Si očajan igrač, malo malo pa im staneš na žulj, gledao sam. Ti ćeš to da mi kažeš, ti koji uopće nemaš smisla za kretanje. Ja se krećem ko lađa francuska. Sa pristaništa Solunska. Samo meni pozicija nije odgovarala. Ja navikao da ja vodim igru, ali ovi ne daju. Ja počne koračicu, on ne zna. Ja počnem marš kad on meni more marš. Ja sam lepo rekao da te tange, valcere i ostale pederske igre ne znam da igram. A što mene nisi pitao, ja bi te rado naučio. Dođi, ja divno igram stiskavac. Dođi i prepusti se svojim osjećanjem. More marš tamo, pederčino, odbi! Odbi! I da stiskaš koga si do sada stiskao, znaš? Sranje, on to misli na naš tisak, ha? Dante, ja za tisak ne znam. Ja imam tak dobar tisak i meni je to dovoljno. Ali zato više nemaš sisak i tako treba i da ostane. Ti ćeš to da mi kažeš igračka pacrčino. Vidjet ćemo mi ko je pacrčina, kad oni izaberu mene. U stvari, oni su sigurno već mene izabrali. Samo neće vama, a kažu, a se ne potresete. Pa ne bi ja baš bio toliko siguran da su tebe odabrali. A što? Kako godin se približiš, oni bježe od tebe. Ma stidljiva goveda strana. Jesi gledao, ja malo priđem, oni odmah pod crvene. Pod crvene? Ne znam za... Nije valjda. To je zato što si ti navikli da igraš prljavi ples. Ja. Oni ljudi, ljudi nisu navikli da gledaju takve korake. Ufa, ti si mi čistunac, mani mi ga Mitević. Je stvarno stranio, u posljednje vrijeme si strašno prljav. Ma ne znam, Dante, kak je moguće kad ja svakodnevno perem ruke od svega. Ja ih hvala i ne prljam. Uvijek nađem nekog di sprlja ruke umjesto mene i gotova stvar. Evo ga odgovor. Ovo je razvaljujem! Razvaljujem, da vidim. A u ljudi... To je Dante, mene izabrali za glavnoga, ti se ne veseliš, jel tak? Sad će se moje ime zablistat na bijelom pačetu kartije. Kad bude vidjel, točno, evo znao. Tisuć mu crnih legionara, pa jel... Šta je, boli kad ja pobedim, a? I treba nego šta? Se pročitam, pa se lepo uravim pored učitelja i gotovo stavim. Pum, majku mi, vršu, pum! Znao sam da sam ja pobedio. Još samo čitanjem to da potvrdim, pa idemo svi na svoje ratne zadatke. Znači, u čabar? Šta im ovo znači, ljudi? Znači da smo ga popušili, to nažalost figurativno. Kak je uopće moguće da im se ja nisam najviše dopao? Ja. Ma šta ti, ko si ti? Njima se niko od nas nije dopao kao glavni ti. Ma ajde to bre, nego ovdje piše da više neće biti ni para. Nije valjda. Znači neće biti ni oružja. Šta? Čekaj, pa... Iz čega će onda da mi puca goloruki narod? Ja. Kako će bre bez oružja branioci Šida dosvoje Šibenik?
A šta to piše udno sitnim slovima, tu izgleda da je mnogo važno. Neko pročita. Nemam snage više da čitam. Ne možeš da čitaš, ja sam pročitao sve jasno. Govori Bađiću šta piše da ime znamo. Piše šta... kako ne vraćamo dugove i sve će da nam ukinu. I naftu, i devize, i hranu, i struju. I... Joj, Bađiću, ti pomenu struju i nje nestade. Jebem ti, ostado smo u mraku. Učitelju, gde si učitelju? Sranjo, gde si, plašim se za svoje dupe. Učitelju! Sranjo! Učitelju! Sranjo! Tešena! I tako treba da ostane. Šta zderete ko opozicija? Kako se ne bi drali kad smo potpuno izgubljeni? Nit vidim kud idem, nit vidim što radim, što najgore, ni izlaz se ne nazire. Ništa vi ne brinite. Ako krenete za mnom, ja ću vas povesti putem svetla i putem izlaza. Ne slušajte njega. Ja vidim dalje i bolje. Ne slušajte njega. Ako krenete za mnom, izabrali ste mir. Za mnom nema neizvesnosti. Ne slušajte ovog srbokomunističko-četničko-bolševičkog teroristu. Pođite vi za mnom. Ne slušajte ovog vatikansko-ustaško-džihadovsko-jezuitsko-masonskog zaverenika protiv srpskog naroda. Krenite vi za mnom. Za mnom! Idemo, Sranjo, iza tebe sam! Za mnom! Idemo, Zlobo, ispred tebe sam! Našao sam izlaz! Dijagnoza. Hronična balkanopatija. Balkanitis, avnojkolapsis. Manifestuje se akutnim zapaljenjem naroda, povećanim brojem belih, crnih, kukastih i crvenih krvnih lidera, kao i čestim povraćanjem u prošlost. Balkanitis, avnojkolapsis je teška i opasna bolest, a najrasprostranjenija je u krajevima istočno i jugoistočno od Rajha.